Danas imamo jedan specijalni moment, sportski turnir između roditelja prvog i drugog razreda i trećeg i četvrtog. Prvaci vode, koliko beše? 2-0 vode prvaci. Mi navijamo da drugaci izjednače, tako da držimo palčeve da vidimo kako će biti dalje, ali ono što je sigurno da svi dobro provode i zabavljaju. Vodimo 3-0, navijamo za prvi razred, znamo da će pobediti. Naša mama se takmiči danas i mislim da će pobediti i navijamo za nju. Mi navijamo za nju. Pa mi smo svi ušli u tu ulogu deteta i baš smo se lepo družili i pokazali smo našoj deci kako kolektivni tim uvek pobeđuje. Važno je ko će pobediti i čestitati mu ako to nismo mi. Ali u svakom slučaju jako je lepo učestvovati. Znači, kolektiv, zajedno, dogovor, podrška i to je verovatno i poruka ovog takmičenja. Roditelji se jako trude i već su pobedili 4 puta. Animacija je bila danas savršena. Deca su uživala, a mi zajedno sa njima. 4-0 za prvaki. Ubedljiva pobeda. Mislim da su roditelji jako dobri u odbojci. Mislim da se baš trude jako. Evo, naši četvrtaci protiv trećaka. Tu su naša dečica koja nas bodre. I nama je bilo zabavno jer smo se i mi malo povezali međusobno, ali pre svega je to zbog dece i koliko oni imaju sada žara da navijaju za nas. Meni se baš sviđa kako igraju i mislim da se trude. I meni nije bitno baš ako pobede, bitno mi je da su učestvovali i da su probali. Roditelji su fenomenalni, ja sam oduševljena, treći razred pogotovo, tako da nadamo se da će da pobede. Za sad su izjednačeni, rekla bih, ali sjajna atmosfera, zaista treba njegovati ovo svakako. Takmičarski duh!